Dobroveče i dobrodošli u Suboticu. Hvala. Je li ovo vaše prvo Desire iskustvo? Jeste, da. Ona je prvo gostovanje. Niste do sad bili na festivalu kao gosti? Bili smo kao gosti. Ja sam bila zapravo pre 2 godine. Ja sam ono prisutila, pratila sam program i tako, jer sam studirala u Novom Sadu. Super, ja bih zamolio samo zarad kamere, pošto ja znam i Anu i Jovan, da se predstavite imenom i prezimenom da bi mogli da potpišemo. Ja sam Ana Janković, pozorišna rediteljka. Ja sam Aleksandra Arizanović, glumica. Super. Dakle, BDP kod nas u Subotici ne gostuju često predstave beogradske ovde kod nas, naročito ne iz BDP-a. Pa mi prvo recite u obrisima onoga što radite i da li ste uključeni i druge projekte vašeg pozorišta, koliko je pozorište, koliko je BDP smelo pozorište, koliko je ono otvoreno na sve izazove današnjice i koliko u svojim predstavama negde poziva, provocira te aktuelne teme koje nas trenutno okružuju. Mogu da kažem da smo imali apsolutnu slobodu, da uradimo onako kako smo mislili da treba i nije bilo nikakvih ograničenja, čak i na neki način podrške, da. Da se ide do kraja što nam je potrebno, bilo sve smo, znači imali potpuno slobodu, da. I opšte baš smo pričali o tome, ne bismo mogli da zamislimo možda se negde drugde da to desi u tom trenutku u Beogradu, da, nego da je to kuće nekako u kojoj to pripada. Upravo zbog toga i pitam, pošto mi iz neke distance periferije ne osetimo toliko razliku između beogradskih scena i šta one iznose i na koji način postavljaju pitanja, odnosno na koji način komentarišu današnje vreme. Ova vaša predstava otvoreno, bez dlake na jeziku, govori o aktuelnoj, jednoj vrlo aktuelnoj temi, a to je tema nasilja nad ženama u nekom odnosu i preispitivanju šta je to silovanje, a šta je to seks. Da, tako je. Pa nekako smo smatrali u našem kontekstu vrlo često se uopšte ne znam na granicom, a pogotovo konkretno kod tog ne. Šta je ne? Šta je zapravo? Da li mora da se verbalizuje? Da li neko oseti pre nego što uradi da je to ne? Nekako, da, u patriarkalnom kontekstu često se podrazumava da je ženilo ne zapravo da, ali samo rečeno na drugi način, a onda se iznudi da na kraju to ne postane da uvek. A čini mi se da takođe mi kao deca nismo naučeni da poštujemo svoje granice, da znamo dokle su nam i da ih jasno definišemo i kažemo osobama preko puta. Počeo od toga da nas na slavama svi uvek cvaču, ljube još od malena. A dete, mislim ja bar kao dete, nisam znala da postavim granicu, iako mi je to smetalo. Ja mislim da te sitne stvari utiču na to da sutradan neka devojka u nekom trenutku ne ume da se izbori za svoje ne. Čak i kad ga jasno kaže. Koliko ste kroz školovanje vaše, pripremajući se za život pozorišni, dobijali uopšte informacija, dobijali uopšte u edukaciji neku podlogu za ovo što trenutno obrađujete na sceni? Da, mi smo izučavali više neki klasični teatar, a ne ovu vrstu, ali moram da kažem da smo asistirali Jerminu Lorenciju i to je bilo jedno od najznačajnijih iskustva mojih pozorišnih i nekako sam tu počela da sagledavam na koji način sve mogu da se izrazim, da nije ono klasično. Za razliku od tebe, moj profesor je nas sve uvijek ohrabrivo da progovaramo o bitnim temama i da to uvek bude pričanje neke priče koja je u službi toga da čoveku koji to gleda bude bolje. I zbog toga nekako imam utisak da sam pripremljena nekako za to kako ova predstava treba da se napravi, igra, kakva komunikacija treba da se uspostavi sa publikom. Ta direktna, iskrena, bez foliranja, bez zamaskiravanja. Tako da, osjećam se spremno. Da li je to ujedno onda i odgovor na moje sledeće potencijalno pitanje u smislu načina na koji ste radili i ono što je traženo od vas kao glumaca, da li ste se vi tu zapravo na sceni i lično otvarali, iznosili neka svoja lična iskustva ili neposredna iskustva koja ste imali na ovu temu? Jesmo, jer je nemoguće da prođe mimo nas. Ako sam ja na sceni i ja govorim o toj temi, baš bi bilo licemerno da sebe zaobiđem ili da ne ispričam neku priču od neke osobe koja je meni jako važna. Razumete, nekako bi bilo baš bez veze i trulo i glupo da ne govorim u svoje ime ako sam već tu.
i u ime svih ostalih na taj način. Super je što pričamo i sa osobama mlađe generacije, a da oni koji nemaju toliko kontakta sa time, koji nemaju decu koja su tinejdžeri ili koja su sada stasala kroče u život, da znaju i da se otvoreno priča o tome da taj problem je prisutan i taj problem je ovde. Možda je bilo više konstatacije nego pitanja. Da. Recite mi, molim vas, koliko često igrate predstavu ovu na sceni BDP-a? Na maloj sceni, na maloj sceni. Da, letos je bila premijera u avgustu, tako da imamo još jedno igranje 22. ja mislim, decembra, da, na maloj sceni, onda čekamo sledeću godinu repertoar. Da. Mislim, da repertoaru je, samo čekamo raspored. Da, još uvek nije izašao, ali do kraja godine imamo samo još to jedno igranje u decembru. Mlada je glumačka ekipa na sceni, mlada je rediteljka, nešto smo sada sa probe čuli, zvuci koji su dolazili govore o tome da je predstava u pojedinim trenucima muzički i čak i bučna, govori o tome šta mladi prolaze i komunicira verovatno onda sa tom mladom publikom u svim aspektima svog, jel tako, tog pozorišnog jezika i kroz zvuk i kroz pokreti i tako da. A i kroz tu muziku, pogotovo da koristimo rodnjake, nekako mi je bilo važno kako ta muzika kroz zabavu i kroz taj adrenalin i kroz nešto veselo se zapravo pretvara u agresivno. I kako izlači zapravo nešto najbanalnije iz ljudi, a kroz muziku. Dobro. Da, ali ja sam glasno neprijatno u svakom smislu i u kontaktu sa publikom i u muzici, da. I takođe da. I prelaženje granice, jel da? Nekako da. Je agresivno je, znaš, nekako yes. Baš kao taj sam čin. Seksualnom nasilju. Jeste, šalim se da ljudi dosta izlaze, dešavam se da ne znam, dobiju napad panike, da plaču kada smo igrali sad u BDP-u. To je bilo, da. I ta scena je intenzivna i ona je, mislim, mi smo je radili da ona nije fiksirana, pošto ja izlazim na scenu i onda određujem koliko će ona trajati. U odnosu na to kako publika reaguje. Pa mislim, ona može da traje i kao eksperiment da vidimo koliko je potrebno da izađu svi, na primer. Da. I onda zapravo kreće nova neka predstava u publici. Da li vas je iznenadila ta reakcija publike s obzirom da je škakljiva tema, veoma prisutna, o njoj se govori, ali i mnogo će biti, sve jedno. Pa nije nas iznenadila, kako smo očekivali da će izlaziti, očekivali smo da će ostajati. Na to smo išli. Da, toga uvek ima. I dobro je da ga ima. Da. Bilo je čudno, recimo, u toku silovanja se dešavalo da dobijemo ogroman aplauz. To je ono što je bilo čudno. Da. Ili recimo na tvoju scenu plesa, gde nismo očekivali, da, na potpuno nekim čudnim mestima, da kažem. Da li još ima neki pitanje? Ja bih možda pitao samo Aleksandra, znam sa scene u Kralju, kako je došla, jesi ciljala na nju kao glumicu? Ja i Aleksandra već radimo neko vreme, ona je moj uvek saradnik za pokret, tako da se ono znamo već duže vreme i mi smo tim. Da, prvo sam zapravo počela da radimo na scenskom pokretu ove predstave, a kasnije se sticajem okolnosti desilo da ja preuzmem jednu ulogu u predstavi. Hvala. Toliko od nas, hvala vam lepo. Hvala, super, hvala.